Ova knjiga, Zovem se mama, apsolutno nije knjiga koja deli savete, prosto zato što ja mislim da nema gore stvari nego roditeljima savete davati. Imate dve vrste saveta, imate savete koje vam daju stručna lica, to su saveti koji rade samo na radio, televiziji, novinama i u knjigama koje pročitate i kad probate da ih primenite na svoje mladunče, to apsolutno nikako neće da radi. A postoji i druge vrste saveta koje vam daju najčešće vaši roditelji, koji vas doduše od početka kad ste dobili dete gledaju kao dve jedinke koje su se pravim čudom razmnožile i najverovatnije to što su dobile neće uspeti da očuvaju, jer pravo je čudo kako su oni sami živi i sposobni da se kreću naokolo, a kamoli da brinu o nekome. Dakle, ova knjiga, odnosno ova zbirka priča je prosto deljenje iskustava sa saborcima i sapatnicima. Ova knjiga treba da pokaže da ono što se dešava vama, dešava se i svima ostalima. Da sve ono što vam se danas dešava, a postaće porodična anegdota tek kroz 10 godina, bi moglo da bude smešno i danas ako se potrudite. Jedino što je u vaspitavanju dece važno je zaista ljubav. Sve ostalo će se roditelji sami snaći i bez tuđih saveta, ali zaista verujem da tu negde humor jako puno pomaže, jer smeh pomaže uvek i svuda.